Saro, gasi ovo, Saro. Saro, bili smo danas u školi, Saro, vidio sam ocene, Saro. Kakvi su ocene, Saro? Kakvi su ocene? Kuću? Pipla kuću nisi, Saro! Pa šta ti misliš? Da je tata miliona, da će tebi tata da bere pare, Saro, pa da donese čistačicu tebi da sprema sobu, Saro! Pa idi kod dečka, Saro, pa tamo kod njega smrti kod... Saro, bere pare, Saro. Ja sam te rodio, ja ćemo te smakni! Dobro večer, moje ime je Srđan Jovanović Zoki. Koliko puta ste bili u ovoj situaciji? Puno puta. Tim stručnjak kao smislio čepove za uši. Prvo pođevedete da pročite u put svojim indikacijama, merama opreze i neželjnim reakcijama na lek, postavite se sa lekarom ili farmaceutom. Sastavljeno od vlaka i nađeno duboko u šumama Amazoniju. Učavajte, čujete, ako što želite. Saro! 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 Čepovi za uši, da vas niko više ne guši.